Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledaoci, u večerašnju emisiju o raftingu, bučelarstvu, književnosti i restoranima. Dobrodošli u novi ritam grada. Ko su moji, a i vaši gosti, pogledajte u narednim minutima. Gledate ritam grada. Čovek planira, gospod se smeje. Rafting na Tari. Ponosna pčelarka. Pođimo put restorana, hotela, uz odličnu kuhinju. Gledate ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26, 310052 i 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. To je, je gotova ta šminka. Mislim, stvarno, šta mi se dešava sa šeširom? Pa već moramo da počnemo, a pašće mi šešir. U stvari, znate šta, opustite se i gledajte u ritmu Pazove. Ono što je od gospoda dato, lako se podnosi. A istina je od gospoda i nije mi teška. Samo još da čuju oni koji uši nemaju, pa da nam nebo bude bliže. Hadži Ljeljana Plavšić, poštovani gledalci, moja i vaša gošća iz Čačka, dobro mi došli. Bolje vas našla. Vi volite da se družite. Ja uvek volim sa gledalcima, da se odazovem vašem pozivu, jer mi je uvek ovde lepo kod vas, zaista. Odmah da vas pitam šta se dešava sa novim knjigama, pošto pišete dve knjige uporedo. Da, to smo već nekoliko puta pominjali, pa ću ja vrlo kratko reći da pišem uporedo dve knjige, da će jedna knjiga nositi naziv 300 misli, a druga knjiga koju još uvek nisam odabrala naziv, će govoriti o životima jedne hrišćanke i jedne muslimanke, upoređivaću njihove živote. Odakle interesovanje za ovu tematiku? Naime, već sam i to nekoliko puta rekla da sam dobila neograničenu želju da otputujem u Jerusalim i da pripadam hrišćanskoj religiji od rođenja, ali da naime nije to razlog što imam toliko ljubav prema Hristu. Naprotiv, razlog je to što hrišćanska pravoslavna religija ima najviše odgovora na pitanja koje se rađaju unutar moje duše. Pa ste lepo slikali i knjige na Hristovom da, grobu. Da, to je ono čime želim da se pohvalim. Srce mi je puno. Naime, imala sam tu sreću da su moje knjige dospele do Izraela i želim da napomenem to da su potrebne posebne dozvole da biste uopšte imali pravo slikati Hristov grob. Ja sam dobila tu dozvolu i slikane su moje knjige na Hristovom grobu, tako da moje sreći zaista nema kraja. Napisali ste knjige koje su rasprodate? Da, rasprodate su, jako sam zadovoljna interesovanjem čitalaca. Ja se iskreno nadam da će tako biti i sa moje naredne dve knjige, ali sve je u rukama gospoda, tako da eto, sve prepuštam njemu na volju. Planirali ste promociju u Pazovi, pa desilo se što se desilo. Tako je, pa nije bila, ali nadam se da imate još uvijek to u planu. Pa evo, ja sam uvek
raspoložena za druženje i predstavljanje mojih knjiga, tako da ako me pozovu, vrlo rado ću se odazvati. U knjizi vrlo hrabro iznosite i padove i grehe. Da. Da, nekoliko puta sam već i to napomenula, da je jako važno da svi priznamo svoje grehe. Prosto što su one, što su ti naši gresi pouka drugima kako da se bore protiv istih, jel? I da budemo svesni da ipak ima neka energija negativna koja utiče na nas i od koje se moramo na neki način odbraniti. Ukoliko ne priznajemo te svoje grehe, mi samo negiramo postojanje te negativne energije. Tako da je bolje da ih priznamo i da tražimo način da im se odupremo. Sledimo li Hristov put? Da vam kažem, nekoliko puta sam primetila i svoje padove. Uz silnu želju da sledim njegov put, ipak smo mi slabi. Ali ukoliko sve prepustimo u Božije ruke, on krči naše puteve i nemamo razloga ni jednog trenutka da ne verujemo da ćemo sigurno biti na tom njegovom putu i da će nas on dočekati na kraju tog puta raširenih ruku. Bili ste u Jerusalimu, to rekli smo, da. I u Izraelu, to je neopisivo, to mora da se doživi. Da, to mora da se doživi, zaista srdačno preporučujem svima da posete Jerusalim, Izrael i Hristov grob posebno, jer sam već i to nekoliko puta napomenula da je osjećanje kada sam dodirnula obrazom Hristovu grobnu ploču prosto neopisivo, da sam doživjela jedan trenutak večnosti. Opet napominjem samo trenutak, zato što nisam okusila smrt, ali pre svega zaista je večnost nešto čemu trebamo stremiti, jer Gospod nas je i stvorio zbog te večnosti. Ovaj život je tako kratak i prolazan, tako da moramo slediti večnost i gospodnji put. Noćna ste ptica. Da, da, da. Noću funkcionišete odlično. Tako je, danju malo slabije funkcionišem, prosto što volim taj mir. Mir donosi određeni vid inspiracije koju ja prenosim na papir. Da, volim noći. Najavljujemo u maju lepu promociju, da. Zbornik. Ja sam preko svoje Facebook stranice okupila 100 pesnika. U dogovoru sa njima mi ćemo štampati jednu zajedničku zbirku pesama koja će biti promovisana 17. maja u Maloj sali Doma kulture u Čačku. Biće to svet u malom. Biće to tako, je svet u malom. Ljudi iz čitavog sveta su se prijavili za taj zbornik. Već sam pomenula, znači iz Australije, Engleske, Amerike, Italije, Francuske, Hrvatske, Slovenije, da ne nabrajam sve. Ali eto, dobrodošli su svi koji žele da čuju toplu reč, jer će se tako i zvati taj zbornik, toplu reč ljudi sa toplim srcima. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu Hadžiljena Plavšić, da se informišu, da vas tako pitaju. Tako je, uvek vrlo rado odgovaram na sva pitanja čitalaca, tako da slobodno mogu da mi pošalju poruku ili ako im je potrebna bilo kakva informacija. Hoćemo još nešto da čujemo? Da, evo, pročitaću. Sve ono što čovek ne zna i u šta nije siguran, a želi da bude priznato kao istinita činjenica, uspeo da stavi u samo jednu reč – nauka. Korišćenjem ove reči potvrđuje svaku svoju ideju bez obzira na to koliku glupost i nebulozu sadrži u sebi kao istinitu i tačnu. Vrhunac gluposti koju je čovek pokušao da opravda naukom je njegov pokušaj da dokaže da univerzum nije stvorio Bog. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama. Želim vam puno uspeha. Kada izađu one dve knjige? Hvala vam od srca. Znate šta vam valje činiti. Evo, ja vama poklanjam svoje dve knjige. Da, hvala lepo. Hvala lepo. Sve najbolje. Također, prijatno. Kao da mi nestaje zlo po nogama. Drago mi je da sam ovde prvi put do duše. Nadam se da ćemo se vidjeti još neki put i za sada moji utisci su super. Krirom polji pazovskom visoke brezi stoja, zmurovanje studnički, ja njih konje napaja. Ja mislim da mi je ovo tek druga emisija u životu u kojoj ja nešto da dobijem. Obično su neki drugi u takvim emisijama. Hvala najlepša, hvala sponzorima. Slikom i rečju, poštovani gledalci, malo idemo do Tare, tačnije na rafting. Jelena Govedarica, moja gošća.
Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Ne moramo samo za 1. maj do Tare, možemo i nekim drugim danima, može. Ali preporučujemo da krenemo 1. maja. Jeste, nam sezona počinje od 1. maja i traje tamo otprilike do negde kraja septembra, možda koji vikend kasnije ili ranije, ali 1. maj je onako udarni termin, što kažemo. Bliži nam se uskoro. Malo mesta je ostalo, ali baš kao što ste rekli, ne ide se na rafting samo za 1. maj, ide se svaki drugi vikend ili radni dan, kako vam odgovara. Polasci su iz Beograda i Novog Sada. Iz Novog Sada nam je organizovan polazak, naravno našim prevozom, sopstvenim prevozom, odakle god. Dolaze nam i iz Srbije, iz stranih država, imamo jako puno putnika. Adrenalin, avantura, odmor, domaća hrana, zabava. Tako je. Bungalovi i sami ste učestvali u raftingu. Jeste, više puta, više godina. Moram da napomenem da se mi rafting organizujemo već dugi niz godina. Naravno, na početku je to bilo nešto malo skromnije po brojnosti, da kažemo. Sad to više ide svojim tokom. Imamo jako puno gostiju. Moram da napomenem da su nama najviše gosti oni koji dolaze na rafting po drugi, treći, peti put sa sve većim onako brojem prijatelja, drugova koji nas posećuju. Znači, preporuka svakako znači. I većinom su žene? Pa da, može se reći ovima da je... Šta to žene privlače? Pa, žene vole taj adrenalin, vole da pokažu da mogu da učestvuju, ajde da kažemo, u to nekom muškom sportu. Velik broj žena, najviše nas one zovu, pa eto, kažem, krenuli na početku neke, ajde, dve drugarice, tri, četiri, posle idu sa suprugom, sa momkom, sa nekim većim društvom i tako, da. Nama izgleda ovako malo nebezbedno, a u stvari je bezbedno, vi se stvarate, dobijemo i opremu i sve. Jeste, naravno. Rafting onako deluje kao ekstreman sport, naravno vi kad to pogledate na televiziji, na nekom internetu i slično, onako deluje, uglavnom se prikazuju te neki bukovi i slično, ali naravno mi se staramo da svi učesnici moraju da nose neoprensko odela, znači koje vas štite od hladnoće, da svi imaju prsluke koje vas čuvaju uopšte da ne upadnete u vodu i naravno kacige koje štite glavu vašu, naravno. Tara je sada brza, deci se ne preporučuje. Da, Tara je sad brza, to je planinska reka, znači sneg se topi, logikom stvari brza je, a ona kasnije gubi na toj svojoj snazi i recimo u julu i augustu naravno za decu preporučujem da dođu da i oni osete taj odmor u prirodi. Ima i delove reka gde je temperatura, kako smo rekli. Jeste, temperatura, da. Tara je hladna. Njena prosek godišnji je oko 10 stepeni. Ajde, leti možda malo toplije, ali je hladna reka. Baš s tog razloga dobijate ta. Pa sam na jednom delu reke malo. Jeste, dobijate ta neopranska odela. Ali recimo najzanimljiviji deo Tare, gde ja ju volim da pokažem putnicima da osete, to jeste takozvani ispit muškosti, što mi zovemo, da probaju. To je deo gde Tara od svoje pritoke prima hladnu vodu, postoji jedan onako bazenčić gde je jako hladno, nekih 5 stepeni i gde ohrabrujemo putnike da probaju malo tu da se okupaju. Međutim, kao što sam rekla, većinu to ipak budu žene. Znači one uspeju da prođu taj test, da. Postoji internet stranica, Facebook stranica, gledaoci mogu da se informišu. Naravno. Šta nas sve očekuje, šta sve obilazite, Sarajevo, Višegrad? Jeste, mi se trudimo da u tih 2-3 dana koliko traje taj aranžman, da se obiđe sve dosta onoga što može, ne samo rafting. Idemo, pre svega se posećuje Drvengrad, odnosno Mokra Gora, zatim most na Drini Ćuprija, kako mi zovemo, iz Višegrada, zatim da se obiđe i to Pivsko jezero, da obiđemo malo i Sarajevo, znači da ispunimo ta dva dana nekim aktivnostima. Evo, što nam predlažete da posetimo sem Tare? Gdje ste sve bili? Da, pa definitivno kažem da ako idete i sopstvenim i našim prevozom, da ne propustite te uspetne obilaske. Zatim možete da idete na džip safari, recimo u Prašumu Perućicu, da obiđete Zelengoru, da odete na Sutjesku, na Tjentište. Recimo ima dosta tih usputnih obilazaka koje ne bi bilo lepo da se propuste, ne. Uslovi plaćanja su i na odloženo? Možemo na rate, sve fleksibilni smo po tom pitanju. Znamo da, ajde, ljudi uglavnom i nemaju sad novca, ali da ipak odvoje taj vikend za sebe. Nije to naročito skupo. Recimo taj aranžman koji mi i preporučujemo, taj sa polaskom u petak, sa povratkom u nedelju, je 75 euro po osobi. Imaju, polasci su dvodnevni, trodnevni ili tako? Jeste, imamo, da kažemo, razne aranžmane, zavisi kako kome odgovara. Recimo, dosta ljudi se nama javlja koji usput prolaze, koji recimo idu na Crnu Goru za more, ali bih pa hteli da posete taj rafting, može i to samo spust ručak pa nastave dalje. Znači, fleksibilni smo po svaku pitanju. Neka posete vašu Facebook stranicu, naši gledalci, neka se raspitaju i
za 1. maj, a to ih Natari. Hvala puno. Hvala lepo što ste bili moja gošća, pozdravite supruga. Hvala. I družit ćemo se uz rafting. Nadam se. Kada god to želimo i možemo. Tako hvala lepo. Hvala vam. Gledajte emisiju U ritmu Pazova. Ja sam Vanja Bulić, pa evo pozivam vas uletiti u ritam kao i ja. Uživajte. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Vodimo vas u zanimljive restorane i hotele. Moja gošća Jelena Belović, dobro mi došli. Dobar dan, još bolje vas našli. Gledaoci, kada ukucaju www.restorani.rs, naići će na zanimljive tekstove i predloge. Naići će na ponudu restorana, koja pre svega prilagođena tome da oni u par klikova dođu do željenog restorana, pošto danas nam stil života nalaže tako da mi moramo brzo da donosimo odluke, tako da mi se trudimo da to stvarno bude u par klikova, tako da su restorani grupisani prema vrsti kuhinje, što je osnovni kriterijum prilikom izbora. Tako da kada uđete na određen restoran, imate sve informacije koje su vam potrebne da biste doneli odluku prema svojoj potrebi. Portal postoji od 2008. godine. Portal postoji od 2008. godine, zadnje tri godine je vrlo aktivan. Ima preko 120 restorana, imamo vrlo aktivnu Facebook stranicu, takođe sa 40.000 ljudi koji nas prati. Takođe ovaj sajt je znači pre svega prilagođen, kao što sam rekla, korisniku, ali se trudimo na što bolji način prikažemo i promovišemo same restorane. Dobro, to su i hoteli? To su i hotelski restorani, ukoliko imaju restorane koji nisu samo za hotelske goste. Šta nam predlažete? Čiju kuhinju da probamo? Italijansku, azijsku, pa sve kuhinje su zanimljive, indijsku, ali da pažimo šta naručujemo, pošto je sve jako ljuto. Jeste, znači svaka kuhinja je zanimljiva, naravno za strane goste, pošto je sajt dvojezičan i najviše biraju kategoriju nacionalnih restorana i etno restorana. A mi najviše posećujemo internacionalne restorane, ali pojavljuje se sve veća potreba za azijskim, indijskim, meksičkim, kubanskim. Onda imate takođe, su aktivni sada i klub restorani koji se nalaze u vrlo popularnoj zoni Beograda trenutno. Predlog gledalcima, ukoliko naručuju indijsku hranu, da paze šta naručuju, jer oni kažu da je to malo, ali je izuzetno sve ljuto. Da, oni kažu da je mild, ali za naš ukus je to poprilično ljuto. Znači, ko voli malo jaču hranu, začinjeniju, preporučujemo indijsku. Pozivi staropazovačkim gostiteljima da vam se jave. Jeste, kod nas je izuzetno lepa ponuda. Jeste, mi smo nažalost za sada samo pokrili Beograd, malo smo pokrili Novi Sad, ali ciljem, pošto to nacionalni portal za restorane, da se proširimo na celu Srbiju, tako da ovim putem pozivam i naravno gostitelji Stare Pazove da se jave i da ispromovišu svoje restorane. I da se oni nađu? Naravno, u ponudi. U portalu restoranta.rs. Jeste, takođe mi sad radimo i redizajn sajta koji će biti za jedno dve nedelje. Takođe još više pogodnosti će biti za korisnike tu. Biće iPhone i Android aplikacija bez koje više ne možemo da funkcionišemo. Tako ćete moći rezervisati restoran gde god da se nalazite u bilo kom trenutku. Onda će biti reward sistem, odnosno sistem nagrađivanja da ćete preko online rezervacije dobijati određene bodove koji će vam, kad sakupite određen broj bodova, biti određena suma novca koju možete iskoristiti u restoranu. U kakvom su nam stanju restorani, hoteli? Pa znate šta je, dosta su ljudi uložili u zadnje, da kažem, tri godine i u restorane i u hotele. Restorani su nam, stari restorani koji imaju dugu tradiciju, su renovirani, sređeni. Imamo nove, moderne restorane, urbane restorane, pratimo svetske trendove, naša kuhinja takođe prati svetske trendove, naši kuvari su odlični, pobeđuju na svim takmičenjima uglavnom. Tako da što toga tiče, mi smo poznati inače po dobroj hrani i dobrom provodu. I po cenama? Neki... Cene su različite. Naravno sve u skladu sa ambijentom i kvalitetom. Ako hoćemo naravno nešto lepo da probamo, to je malo i naravno skupno. I ako hoćete da imate poseban ugođaj, da vas konobari posebno tretiraju, da hrana bude posebno servirana, to sve naravno ima i svoju cenu. Što nam preporučujete, recimo, da ste bili, a da bi toplo preporučili gledaocima i nama da posetimo? Pa ako su mlađi ljudi u pitanju, to je naravno svi restorani u Beton Hali, u Sava Novoj. Od tradicijnih restorana to su Večita Madera, Franš, Šaran u Zemunu. Da, Zemunski kej je fantastičan, skoro sam bio, jako lep. Biće još lepši, otvaraju se tu sad još i novi restorani. Onda takođe u hotelu Jugoslavije se otvaraju isto dosta restorani, bivših hotel Jugoslavija.
tako da tu ima dosta novih restorana sada isto otvorenih, tako da će taj deo malo da živne. I takođe po centru grada imate dosta, sad vidim, italijanskih restorana su popularni u poslednje vreme, ima etno restorana. To je uglavnom to. I takođe što... azijskih, kineskih, to sve više se širi po Beogradu isto. Restorani brze hrane. To naravno dosta. Restoran.rs za sve što zanima naše gledaoce, a i ugostitelje sa teritorije naše opštine. Yes. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas puno pozdravljaju. Nadam se da planirate i veće gradove Srbije, ne samo Beograd. Tu je naravno puno posla, ali... Jeste, planiramo, znači Novi Sad. Stranac će moći da poseti, da, i Niš. Jeste, i Novi Sad. Jeste, naravno isto, oni uglavnom informacije dobijaju preko Google-a, tako da planiramo to da uradimo, samo što ugostili iz unutrašnjosti baš ne prepoznaju toliko značaj još uvek elektronskog marketinga, ali polako. To Hvala što ste bili moja gošća. Hvala, prijatno. Ja sam Zorana Matović, instruktor joge, kreator plesne joge, autor knjige Ljubav, joga i emocije. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, o pčelarstvu i pčelama pričamo. Moja gošća Jelena Nikolić, pčelarsko gazdinstvo Nikolić. Dobro mi došli. Evo, mi smo sada spremni, Jelena, za pregled košnica. Jeste. Pčelni... Još nam fali, kako se ono zove? Dimilica i rukavice. Dimilica i rukavice. I, ali koliko vas je puta ubala pčela? Prošle godine nekoliko puta. Ove godine još nije. Razlog je taj, jel niste slušali starije kolege? Tako je, nisam odala računa, ali sad smo se... A kuda se pčela provukla? Vi ste bili, imali ste sve to? Jeste, ali u slučaju kada se ozovite, zalepi se kapa i nastane problem. Aha. Ali kad ne, onda sad smo spremni za pregled. 3 godine postoji gazdinstvo? Gazdinstvo, da. Ja sam u pčelarstvu 5 godina se bavim, a registrovano 3 godine. Pčelarsko gazdinstvo. Evo, ovdje ste mi doneli, vidimo, pletanu košnicu, ili tako? Da, to je vrškara ili pletana košica, služi za hvatanje rojeva ili to je znači bila prvo stanište pčela uopšte, znači izgrađuje prirodno saće. Znači može da se drže pčele kao njihovo stanište, ali sad su košnica modifikovane i imamo različite vrste košnica koje čovek prilagodio sebi. Lakši rad i tako dalje. U porodici za svi bavim pčelarstvom i pradeda i deda. Otac, suprug, svi i deca radimo zajedno. Učestvujemo u vrcanju meda, svi učestvuju, pravljenju košnica, ramova i tako dalje, svih rad, operacija koje pčelarstvo ima. Koliko imate košnica? 45. Trenutno, nadamo se da ćemo ove godine da se proširimo. Šta se proizvodite od meda? Proizvodimo med bagremov, livatski, suncokretov i propolis i polen. Dajte onaj recept što ste mi ispričali sa surutkom. Za imunitet med, pola kilograma meda, surutka, polen i propolis. Polen da bude mleven, a propolis da se izrenda. Šta se trenutno dešava? Sada se pčelinja društva razvijaju, ekspanzija sad gledati kako se pčelinja društva razvijaju. Puno legla, puno mladih pčela, idu na polen, skupljaju nektar, divno u prirodi. Završili ste fakultet veterinarsko-medicinski, vi i suprug. Tako da, i krenuli smo put pčelarstva. A ne nešto drugo? Volite da boravite u prirodi? Da. I to je razlog zašto ste krenuli? Da. Priroda, ljubav prema prirodi i volimo pčele. I, član ste i pčeli udruženja? Da, član sam Društva pčelara Beograd i član Saveza pčelarske organizacije Srbije. I svaki mesec izlazi časopis koji nas obaveštava šta je aktualno za dati mesec. Što se tiče i pravilnika, uredbe, šta treba se radi na pčelinim društvima. Malo ima pčelarki? Malo, ali se nadamo povećanju broja. Koliko vas ima, jer se zna uopšte? Pa ne znam, ali ja... Mogu na prste da se izbroje? Da. Šta se dešava, hoće li košice biti čipovane pa ne mogu da se ukradu? Pa ne znam, to radi se na tome. Mora da bude dobra saradnja pčelara, policije, društva, udruženja, da bi se stalo krađi. Koliko proizvedete meda?
razlog što mi ništa niste doneli, jel meda uopšte nema, sve ste prodali i to je dobro. Da, prošle godine je bilo malo, je sve prodato. Nadamo se ove godini boljoj. Znači, bilo je prošle godine kad ništa nije bilo bagrama ovog meda. Kada očekujemo vrcanje? U junu? U junu mesecu ćemo očekivati prvo vrcanje meda. Sada imamo polen, uljana repica, sada cveta. Kako je stanje trenutno u košnicama? Jeste skoro bili? Da. Pčele su na ispaši ili tako? Da, na uljenoj repici, a sada trenutno razvitak društva spremamo je za bagr. Da selimo, znači imamo veliku broj mladih pčela koje se spremaju da za bagramo cvet. 45 košnica za sada? Da, nadamo se planirate da proširimo rojenje posle bagramove paše, pa zavisi prirode. Jelena, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama što ste me pozvali. Budite uspešna pčelarka, neka ima sto više meda. Zdravi ste od kako koristite med. Da, naravno, treba da se jede domaći med. Kako da znamo da je domaći? Pa jesam da posjeđete, da kupujete od vaše komšije pčelara, to je suština. Gde smo sigurni? Da, da odete na pčelinjak ili u blizini da znate ko se bavi pčelarstvom i da se uzima med. Koliko košta med jedna tegla, da znamo, recimo, ako je jeftini? Pa je 1000 dinara. Znači ako je ispod 1000, to znači nije... Pa je 1000 dinara, a livatski je od 700 do 900 dinara kilogram meda. Ako je 300, znači da nešto nije u redu? Ne, nije u redu, tako je. Hvala lepo. Hvala vama, divno. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Ovo 163. druženje polako privodimo kraju. Gledamo se sljedeće srede u 18. Do tada pratite nas u repriznim terminima i putem društvenih mreža. Hvala prijateljima emisije i vama poštovani gledaoci na pažnji. Doviđenja za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.